I gde ste ljudi, evo nas ponovo Stral Gamer, danas ću igrati Shadowfight 2, skoro kao i uvek, imam najviše klipova s ovom igricom, mnogo mi dobro ide u igrici, vama se sviđa ljudi igrica, pa ja sam rešio da baš dugo snimamo dok je ne pređemo ili dok nemam pojma ne promeni telefon ili tako ljudi, tako da sačekat ćemo da se učita ovo pa da krenemo s našom avanturom u ovom klipu. Zovem vas kada bude učit. Evo nas ljudi ponovo, kao što vidite učitalo mi je veoma brzo, 5-6 sekundi nakon što se sačekam, malo se zabagove ljudi. Okej ljudi, to malo, sad će, samo sačekam, evo ga. Ljudi, danas se nije nedostajala i od tu lik što strečava kriminal i bavi se sportom, kung fuom. Ljudi, tako da možete mi pisati, pa kada imamo 10 suba da radimo na distract na nekoga ili da uključim live, to je i da uključim facecam, to sve zajedno kada budem imao 10 suba, tako da i otkriću ko sam, šta sam ja stvarno, to će bude veoma dobro. Tako da ljudi, brzo ćemo doći do valjda 10 suba ili više, pa ću praviti šta god vi budete napisali. Skakat će zgrade ako treba, ako budete napisali, tako se ljudi samo kaže i možda ako bude neko napisao, ali definitivno neće. Ljudi, ovdje mlatim ovu vreću, ajmo malo avanturu neku, imamo dosta ljudi helta kao i uvek. Nekad imamo malo helta, ali ja bi išao Ancient. Okej, ajde ljudi, da vidimo s kojim se ninja borimo. Ljudi, ali se njemu lako skida oružje. I su njima samo ninčake, a mi imamo i ovaj štap, jesu ninčake jače, ali ljudi, znate koliko... Opa! Šta ti da poletiš? Šta ti tu? Nja. Ti ćeš mene! Ljudi, brat, vidite, ja sam rekao, jači nego... Pošto ima neke enchantove silne. Zato ja kažem jači vam, evo sad će me pobedi. Vidite? Ja sam rekao da će da me pobedi, zato što jesam se lepo snašao ljudi. Evo ovo imuniti, to me baš zabole. Ljudi, znači ako pobedimo tu da će dobijemo nešto. Sačekajte, ti reklamu. Ajmo ljudi u ovo, pa ćemo u turnament, ne. Ajde u ovo ljudi. Teške ninja, okej, ajde probamo ljudi. Vrti taj štap i jebi mu mater. Šta ti ćeš meni da određuješ pravila. Ti meni budeš uzor. Pa ja tebi treba biti uzor, vi kako te bijem, ko pičku. Ko kada tvoj tata uzme prut pa te izbije iz gaće tih tvojih nikakvih. Ja ću ti odseče kurac ako ga uopšte imaš. Ja ću ti odseče kurac ako ga uopšte imaš, rekao sam ti 100 puta gluva budalo. Dođi ovamo mamu da ti jebem s tom katanom tvojom. Da, očitat ću ti jednu lepu lekciju, zove se umri. Umri debilu glupi. Ti mene, pa tako se zove lekcija, umri ko pička odvratna. Pa kad si pička odvratna, ostaćeš pička odvratna. Aj ljudi, još malo da ih tresemo tu, da ih tresemo ko papriku. Mislim da je izašao update Shadowfighta, pošto vidite su rival, da mi se popravio health. Ja sam to skoro primetio. Meni se puni health. Ovo me ljudi, nešto se pobesnio.
Dođi ovamo, pa gde si ti pošao? Ljudi, malo da ga se seče. Ljudi. Gde si pošao, bre? Pa gde si pošao? Pa od tate gde si pošao? Uzavši kuhinjske nožiće, pa ne može. Tata ti jači. Tata ti iz ruke otme kuhinjske nožiće. Vidim ovog. Opa! Gde si ti pošao, maleni moj? Da ti spljeskam s te tvoje neverice. Dođi ovamo da ti jebe mamu. Ljudi, možeš li sačekati 5 minuta pa nam nešto uradim? Ajde, vidimo se posle minut, 2. Evo nas ljudi ponovo. Ajmo da ga završimo s time. Bam! Ljudi, malo mi baguje na mom. Joj, ljudi, kako sam ga za grlo zaseko. Vidite da helte, ljudi. Pogledajte. Moje. Jel primetite da se bar malo pređe ovo health? Gde si ti pošao mene da zajebeš? Baguje mi, ljudi, kontrole, ne znam zašto. Vidite kako me sređuje. Zato što se pička. Čeprkam ga, ljudi, malo šta piće. Gde si ti pošao s tom nogetinom? Gde si ti pošao? Ti mene da zajebeš. Kako ti ja skide healtha. Eto ti, pičko lupa zajebana, ti mene. Pa ja dodirujem drvo, drvo mi daje snagu, a snagu ja dajem drvetu. Pa sve tako u krug. Pa gde si ti pošao? Ja sam prirodni neprijatelj tvoj. Ljudi, on je zvetno. A neće on dugo živeti. Kada ga ja budem. Ljudi, obavezno zapratite mene. Molim vas, ako se svidio video, like i subscribe. Molim vas, lupite taj subscribe što nam daje toliko pričanje u ovoj epizodi. I like obavezno. Aj malo da naučimo šta znači trening. Ovo ti je trening. Mala guperdo. Dobro si me bacio, vidim kako ti sensei budala. Da te naučio da se čeprkaš, da voliš minku umjesto kung fu. Pa ko te to naučio? Pa ko te to naučio? Pa ko te naučio da više voliš minku? Pa ko? Pa ko ti mene? Pa ko te naučio? Samo vidiš da ne isprljaš minku i te tvoje glupe sise. Da ne ispade si tvoje oružje s čime jedeš rezanci. Ajmo, ljudi, da skliznemo i ovog. Može ne skliznemo, ali ne znam to. Mislim da će on skliznuti nas, pa i vreme. Stari smo u borbi. I ljudi koji kod nas. Pa, ovo je već i runda 10 po mraku. Su jači, ljudi. Znate, ljudi, ima neka tamo kod iza challenge accessor što su bili skoro. Tamo kad smo htjeli da, ljudi, smo htjeli da pobedimo onog tamo magičnog ninju s ninčakama. Evo ovdje, accessor iznad hermit, evo to. I sad da uključim dan, koliko je jako, ljudi. Ovdje, ajmo sada, ljudi, fight. Platili smo, nema pojma čega. Eto, taj ninja. Ljudi, sada piše normalno, pre je bio hard. Tako, ljudi, ajde da ga sjebemo. Ring out. Aj, zašto sam iz ringa, ljudi. Pa da, sada.
Ljudi, ovo nije fair, stvarno. Ljudi. Pa jebem njima svima. Ja jebem i video. Evo ljudi, zavrtimo taj stab za kraj. Vam ljudi dosta para, ja sam bogat u Kini. Ja sam ljudi bogat u Kini. Ja sam bogat ljudi u Kini. Nemam pote, nemam ničega. Samo štapić moja armorika ciga. Moja armorika ciga. Najvažniji deo mog tela. Moj štik nikada me ne popušta. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Se vidimo na drugoj epizodi. Ćao za